Da li je moralo se raditi baš na ovako visokim temperaturama? Pa znate kako, to je, da kažem, režim rada je prepušten izvođaču radova, na njemu je da se gleda da li je potrebno se raditi eventualno dve smene, da li ovako kao što se trenutno izvode radovi, mi na to ne utičemo, jeste situacija neprijatna, jeste temperature tropske, ali to je što je, mi program sprovodimo i ja se nadam da ćemo nastaviti sa radovima, a očekujemo da, naravno, u narednom periodu i vremenske prilike budu povoljnije.